zapravo do 16 časova posle kiše, uvek sunce sija, tako barem kažu, a i jeste tako, ne može za uvek da bude samo kiša, mora da grane i sunce. Simboličan naziv za nevladinu organizaciju posle kiše, koju čine osuđenici koji su završili svoju zatvorsku kaznu, odslužili, pokajali se i žele da se vrate i uključe u normalan život. Sa nama je potpredsednik nevladine organizacije Posle kiše, student pravnog fakulteta Novak Došnji. Dobar dan, Novače, dobrodošao. Dobar dan, hvala. Pričali smo i stalno je, mislim i da slušalci već to znaju, da su bivši osuđenici otvorili pekaru gde prave najbolji burek, tako kažeš? Da, naravno, jeste stvarno najbolji burek, nije što je naš, ali oni su već ispekli taj zanat u zatvoru i već znaju to da rade. Samim tim, organizacija je humanitarnog karaktera jer zapošljava bivši osuđenike. Što znači da smo mi zaposlili već trojicu, to je troje koji rade i takođe članove nekih familija. Njihov veliki problem kada odsluže kaznu je kako da se vrate u normalan tok života. Prvo ne ilazi na zid, ne mogu da pronađu posao jer traže svi potvrdu da nisu osuđivani, ne mogu da imaju nekako, u stvari vi ste tu da im pomognete. Tako je, to nije samo njihov problem, to je pre svega problem i čitavog društva i sistema koji u Srbiji tako napravljen da lako može osuditi ljude čak i za najmanju sitnicu, za najmanju grešku u životu. Teško je naći posao, mislim, i običnom građaninu danas, a kamoli bivšim osuđenicima, jer oni čim dođu da traže posao, oni im traže da li su osuđivani i oni ih imaju predrasude ako jesu. Da. I to je veliki problem. Sada na nama je da ih mi prihvatimo i zbog toga sam se ja uključio u celu priču jer da znam da oni istinski i stvarno žele da se promeni i ja želim da pružim drugu šansu njima. Pored tebe tu su i profesori sa pravnog fakulteta, naravno, predstavnici institucija. Naravno, pored mene su svi naši sugrađani, to je čitava država nas podržava trenutno i nama to jako znači. Najbitnije nam da nas društvo podrži jer tu su i profesori sa pravnog fakulteta Univerziteta u Kragujevcu, asistenti, čitaju nastavni i nenastavni kadar, takođe i kolege s mog fakulteta, ali počeli su se uključuju i sa drugih fakulteta da nam pružaju pomoć i to nam jako znači u budućnosti, jer tek smo krenuli da radimo, zapošljamo bivše osuđenike, sarađujemo sa institucijama. Da, lokalna samouprava je takođe i za vas. Naravno, tu je i grad, i gradski ombudsman i sve institucije u gradu nas već podržavaju. I mi nikoga ne molimo za pomoć, bukvalno sami želimo da se izborimo za to da pokažemo ko smo i šta smo. Udruženje Posle kiše broji 900 članova i svi oni imaju problem kako da se zaposle. Pekari je već jedan broj njih našao posao i ne samo što prave burek, pravite i vanilice i pito s jabukama, šta piće, i pronašli ste veći distributer, odnosno prodavnice gde ćete to da distribuirate. Da, naravno, i dalje ih tražimo, širimo distribuciju i pre svega smo stavili fokus na domaće sitne kolače i pravimo i slane šta piće. Pa da, naravno, i to smo za catering i za sve, evo spremamo se sad za i slave u budućnosti za dan grada i sve to da je... Uskoro otvarate i svoju kancelariju, tačnije nevladine organizacije, ovde bit će u našoj blizini. Tačno, između kafića Foxy Flow. Preko puta radija to. Da, preko puta vašeg radija, vi ste nam komšije. Takođe pozvani ste na otvaranje kancelarije koja će biti sledeće nedelje, naravno javit ćemo sve na vreme. Sredili smo, pomogli smo našim komšijama koji žive u istoj zgradi gde će biti otvorena kancelarija da se sredi dvorište i sad smo to uradili već, još samo da finiširamo i to je to. Ono što je takođe dobro da se uključujete u sve humanitarne akcije, pa sutra u kafeu Kvart od 21 sat pravite i humanitarnu žurku, odnosno žurku humanitarnog karaktera. Da, pa pre svega naša organizacija je humanitarnog karaktera i uključujemo se u sve humanitarno rešavanje u gradu. Pozvali ste odmah i kada je bilo ovo, kada sam ja objavila sa Tamarom u akciji, odmah ste pozvali da pitate da li treba pomoći u fizikalni radnici, fizikalci treba, naravno, i hvala vam. Nema na čemu, mi imamo brigadu, tako se zove taj odeljak, gde imamo oko desetak trenutno ljudi koji su spremni za rad. A što se tiče žurke, pravimo sutra humanitarnu žurku u kafani Kvarca, tačnije restoranu, pored velikog parka i pozivam sve sugrađane da dođu i samim tim daju svoj doprinost ovom humanom gestu gde ćemo mi
novac koji zaradimo uložiti i u pedijatriju da se obnovi i takođe pomažu samim tim i rad organizacije jer tek imamo velike humanitarne projekte na planu. Tako je, znači sutra od 21 u novom restoranu Kvarta, humanitarna žurka, ali se plaća neki ulaz, ulaz je besplatan. Besplatan, ali i što ja znam da uvek restoran Kvart i Kvart uvek prave te humanitarne žurke jednom mesečno ili možda čak i jednom... Pa da, hvala na saradnji i stvarno mislim da će biti odlična žurka, doći i profesori sa pravnog fakulteta i ozbiljni ljudi i bit će tu kasnije i moj kolega i mladi i stari, bukvalno lepo je to kada se grad spoji u humanitarnoj akciji nekoj, bilo na ovaj ili onaj način. Ulaz će biti besplatan, naplaćivat će se samo piće, klasično. Ali sav novac od prihoda sa te žurke ide u humanitarne svrhe. Da, naš procenat ide u humanitarne svrhe. Hvala ti puno noće, vidimo se sutra uveče na žurci, a vidimo se i sledeće nedelje na otvaranju kancelarije. Hvala vam, doviđenja.